Jagoda, dobroveče. Dobroveče. Ja sam upalio svetlo na automobilu da bi mogli da se vidimo. Pa šta je ova ulica vaša, mrkne mrak? U subotu su namestili nove led sijalice, evo koliko su trajale. Kako su? Zaledile su se posle dva dana. Sad? Pre neki dan? Da. Sve su namestili? Sve su namestili. Ove? Evo. Tu je led sijalica, ne vidiš? Led sijalica. Kompletno do kraja, a ove tamo? Ove su jutro zamenile. A tamo do kraja ulice? Okrenite se da vam vide lice, je tako. A tamo do kraja ulice? Tamo su jutro zamenili, ajde vidimo šta se tamo vidi. Rade? Rade. Ali ove i kad rade, ne vidi nam se trotoar, ne vidi nam se dvorište. A jesu radile bar jedno večer? Pa jeste, jedno. I kako vam se čini? Ništa, ne valja. Vi ste mi rekli kao gasarč. Kao gasarč. Tako. Tako da im imali komšije da izađu još. Svetlana? Pa ne, ali ovde mrkne mrak, stvarno, ja sad kad bi ugasio... Ja sam upalila svetlo da bi deca se igrala i mi da vidimo. Ovde beše mladi ljudi sad. Taki? Ma dobro, ne mere meni dovoljno ovo. Ne, ali ja sam gledao i kod mene u ulici. Sad su danas nameštali. Samo se vidi ispod krug. Samo se vidi malo, evo i suprug je tu radi, ajde da ga napravim njega, ali samo se vidi... Do ispod cijelicu. Komšiluk vidi, ali mi ništa. Jeste, iza se ne vidi ništa. Ništa se ne vidi. Da. A i u prešniku od 3-4 metra, ništa. Krug, da. Van toga ne baca. Ništa ne baca. E pa to izgleda da treba da se centrira, što kažu. Pa dobro, to je nešto novo. Trebali su da dare možda dve, pa da budu jedna da, leva malo, na desu, da. Daju malo svetlo. A ove... Sve spustile dole. Spustile se dole. Rekao da zovem komšiku, ne vidimo da uđemo. Ne vidimo si kapije. Majke mi ti kaže. Ne, ali stvarno tako. Evo pa, aj, ako ćeš zimu jednu polovinu dole, da vidiš. Dobro, Jagode, ja idem dalje u glavnoj ulici, kod kasarne su nameštali, zovu me u Tijabaru i tamo se ne vidi. Evo sad krenite na dole, onu polovinu. Sad ću da idem na tamo. Ako hoćeš, idem. To je sve Blagoje Kostić. To je Blagoje Kostić. Dobro. Evo ruka, pozdravljam vas. Radila je dva dana. Javite se uvek kad sve drugo je ok ili... Javljamo se opet, ali bez obzira što danas ne radi i kad radi, znači od kapiju na tamo mrkli mrak. Mrkli mrak, jes. I sad može unog izađe biciklom i komotno da ga neko zgasi. Bilo čije dete, reprimer. Ove stare kao nisu valjale, a ispašće da su bolje. Najbolje su. Niko nije tražio ni da ih menja. Dobro. Važi, pozdravljam, hvala vam puno. Prije kamo i gde sam? Boga mi, još pa kad prođu kola, to se ništa ne vidi. Jel' tako? Evo ja sad ću da ugasim moje auto. Svetlo... Ne bi vas video uopšte. Evo sad ću. Evo, pogledajte. Gde ste, Jagoda? Da si igramo žmurke. Evo i komšika Sneška, da im kaže koju reč. Deco, gde ste? Evo komšiku. Jeste tu? Da. E pa ja vas ne vidim. Uopšte vas ne vidim. Ko to ima svetleće na patikama? Ništa vas ne vidim. Važi, deco. Ćao. Dečice, sad vas vidim. Ćao, ćao, ćao. Ćao, maleni. Kako se zoveš ti? Anja. A on? Pavle. Dođite ovde na svetlo, ne vidim vas. Ja brzo tu. Ja se zovem Saša. Tamo ispred auta. Brzo da vas vidim sve. Ja se zovem... Kako se ti zoveš tamo? Ja se zovem Mura. Ti? Ja? Palecka. Anja. Ajde ispred da vas vidim sve. Ajde, ispred auta stanite, ajde, svi. Brzo. Ajde. Bravo. Sve to nemaj. To su mencije. Bravo, dečice. Sklonite se sad da krenem. Ajde, maknite. Ćao. Ćao. Ajde, pa slike sad dole, onaj deo, pa ću zvijek. Ćao, deco! Ćao, ćao!